Obilazeći radove na izgradnji Kozaračke ulice, predsednik opštine Pirot Vladan Vasić je rekao da se time rešava višedecenijski problem i ujedno otvara ulica Drugi ring. Problem je pre svega bila imovina i sami ste svedoci da čak je ostala deo jedne kuće kao nerešena imovina, zbog toga je ulica malo i smanjena, ali evo upravo smo i sada pričali juče sa vlasnikom te kuće da ipak postignemo dogovor da mi tu kuću izuzmemo i da napravimo ulicu kako valja, onako kako smo hteli. Sa druge strane, izražavam veliko zadovoljstvo što sve što obećamo ispunimo. Dakle, ne znam i ne sećam se da nešto što smo obećali ovih par godina nismo ispunili, a ovo jeste ostvarenje i zaokruženje onog cilja da otvorimo drugi ring u pravom smislu te reči. Ako krenete od Lukojlove pumpe na ulasku u grad, kroz Kozaračku ulicu, sada ovom ulicom drugog ringa možete da stignete do kasarne, tu treba da pravimo sledeće godine kružni tok, ali i do mosta, naravno levo do centra grada, desno ka izlazu iz grada. Prema rečima Vasića, za iduću godinu je ostalo rešavanje raskrsnice Čerga u ovom delu grada. Tu imamo romsku kuću na sred te raskrsnice, njima već pravimo kuću, sa njima smo rešili na neki način imovinske odnose, čekamo da se ta kuća napravi, da ih preselimo i da taj čir koji godinama stoji ovde konačno uklonimo i ostaće mnogo teži deo rešavanja imovine prema Kozaračkoj ulici u naselju Barije. Takođe ovde na raskrsnici postoji još jedna velika kuća koja bi se nalazila na budućem kružnom toku. U svakom slučaju ta raskrsnica mora u nekoliko ajde kažem godinu, dve dana, da se ipak reši na taj način što će biti izgrađen kružni tok. Mi smo veliki deo saobraćajnih problema rešavanjem ove ulice rešili. Ovo što pričamo oko male kuće koje zadire u pešački deo prostora će se rešiti, ja se nadam, možda i čak i do kraja godine, ali želim da poručim ljudima da sa srećom i uspehom koriste ovu ulicu. Mislim da će ona doprineti saobraćajnom rasterećenju centra grada. Od ove male ulice koja se zatvara za saobraćaj, dakle, pitanje je kako će oni izlaziti iz svojih dvorišta i kako će se okretati. Ja mislim da je zaista dobar predlog da ovaj deo i za vas pretvorimo u jednu okretnicu, bez da uništavamo naravno drveće, jer je inače ovo naša imovina. Drugi problem ste i sami videli, to je ova kuća koja zadire u pešački deo prostora, ovde je bio vlasnik, ja mislim da smo blizu dogovora. Naravno, mi imamo svoju proceduru, to znači da moramo da procenimo građevinsku vrednost kuće, da se sa time usaglaše naši organi, dakle da bude sve onako kako kaže po PS-u, da bi mi na kraju kupili tu kuću i srušili je. Imali smo tu i, čuo sam jednog čoveka, na sred ulice je šahta koja takođe mora biti izmeštena, čovek je potpuno u pravu, nije to njegova briga i to su otprilike problemi koje sam danas čuo i čini mi se da smo i postigli dogovore da se to reši. Direktor Direkcije za izgradnju grada Branislav Kostić uz pohvale saradnicima koji su radili na ovom projektu i izvođačima radova je rekao da je vrednost ove investicije 10 miliona dinara i da će biti asfaltirano 1800 metara kvadratnih. Ostaje nam da uradimo još 3 sokaka u Krupcu i 5 sokaka u Knjaževačkoj ulici koje su već delom završeni. I jedan veliki posao jeste izgradnja potisnog cevovoda do sela Ponor, za koji očekujemo sledeće nedelje i zvanično početak radova čim stignu cevi iz Peštana. Mi smo ove godine za realizaciju investicionih programa imali oko 220 miliona dinara, što složit ćete se u otežanim uslovima funkcionisanja, u nekim uslovima uvođenja novog zakona o javnim nabavkama, kontrole radova i tako dalje, nije mala suma i mi smo uspeli i uspećemo da sva ta sredstva koja su opredeljena direkciji ugradimo kroz realizaciju infrastrukturnih projekata. Da se podsjetimo, osim realizacije saobraćajnica, bilo je tu i održavanja, krpljenja udarnih rupa kako u gradu, tako i prema selima. Onda je bilo izgradnja nove elektroinstalacije u nekim ulicama, održavanje fontana, električna rasveta i tako dalje. Bilo je znači puno posla, sve je to po planu i programu realizovano i naravno sa nestrpljenjem očekujemo narednu građevinsku sezonu. U narednoj godini se nastavlja izgradnja dva kružna toka i probijenje ulice Ćirila i Metodija koja izlazi na ulicu Drugi ring, kaže Kostić.